mogla bih jednu flašu Jägera, ali plašim se da mi ne konfiskuju na aerodromu, tako da ništa toga. Ćeš jednu paštetu da ti pokažeš kada ja ovo nosim. Momo go, 500 dinara, 7 pare i čarapa, to mora da je super. I ja kupim i posle provalim da su polijester, buraz, koja prevara. Čekaj, šta mi još treba? Završi. Uloške, da, nosim uloške. Jedi. Ajde, jebote, da nosiš toaletni papir, jebote. Video za danas sam pripremila jedan video koji nije spozorio, sam možete misliti. Uglavnom, danas radim video šta se nalazi u mojoj torbi za plažu, to jest ne za plažu, za more. Sve što ću spakovati za more pokazat ću vam. Sutra ujutru mi je let, a ja bukvalno sad opakujem stvari za more. Tako da, evo, sad ću se potruditi da budem brza, da ne dužim video. Znači, sve ću pakovati u ovu najobičniju Nike torbu za trening, koju sam kupila jednom kad sam odlučila da odim u teretanu i nikad više nisam otišla, znači potrošila sam život na 2 dana teretane i odustala od toga. Tako da, eto, ostala mi ova torba, u njoj ću da spakujem sve, dovoljno je velika, ostajem 20 dana, sve će stati u ovu torbu. Šalim se, ne znam da li će stati, ali ja se nadam da hoće jer nosim generalno samo majice, više šorceve i tako te stvari koje su male zapremine i moći će da stanu. Mislim da bi najrealnije bilo da počnemo sa peškirima za plažu, jer jel ti idemo na more. Inače, ako ste primetili ovu pozadini, ja se pitam šta je to. To mi je tata okačio posteljinu jer je mislio da će lepo izgledati u pozadini za video. Tako da sam se ja samo složila jer me je mrzelo da se raspravljam. A i lepo izgleda iskreno more, kao mehurići, plaž. Dakle! Ovako izgleda peškir za plažu, zapravo je dosta veliki, možda da sedne nas 10 na ovaj peškir, ali naravno da neće niko sesti, još samo ja da se raširim. Sljedeći peškir za plažu jeste ovaj ovdje, sa kao kornjačama, s jedne strane je crveno-crno, a sa druge strane je crno-crveno. Jako je lep, mekan je, paučan. Zatim idu peškiri za lice i telo, ovaj je za lice. A ovaj je za telo ili obrnuto, mislim ko da je bitno. Inače, provalila sam da mi je bukvalno sve roze plavo. Roze plavo, roze, roze plavo, plavo, roze. Ok, retardiram se. Sljedeće su sandale sa Mystery Shoes profila na Instagramu. Da vam kažem odmah, pošto znam da ćete pisati u komentarima, jer su bukvalno savršene. Pogledajte ovo, bukvalno su prelepe. Ja sam oduševljena, jedva čekam da izađem uveče u izlazak sa ovim sandalama. Znači, bukvalno su top. I još jedne također s Mystery Shoes profila, to su ove kao štikle, one su malo više fancy. Uzimala sam sve u rose gold boji, također i torba mi je rose gold i torba za plažu mi je rose gold. Trudila sam se da sve bude rose gold da bi mi se slagalo, logično. Zatim tu su ove ovdje Tommy Hilfiger japanke koje sam vam pokazala u prošlom videu, tako da nema potreba da vam pokazujem sada dugo, ali uglavnom savršene su. Iskreno, htjela sam da ih nosim na plaži, ali su toliko lepe da ću možda da ih nosim i u izlascima, a za plažu ću ove najobičnije super dry koje nosim u trenutku i sad sam ih izula da bih vam pokazala, nadam se da nisu štrokave i prljave i ugazila sam malo prije u bebinu govno svojim. Inače, upravo sam mečovala roze papuče super dry i roze majicu super dry, inače i ovu majicu nosim isto i ovaj shorts ovdje, ali kako se zove, nosim ih sada i za klip, inače sve mi je roze i G-Shock i sve, bukvalno sve je roze. Zatim naravno nosim gaće, 7 pari ovih novih gaća koje sam vam pokazala također u prošlom klipu. I ona dva brusa, logično, znači to sam vam sve pokazala. Verovali ili ne, upravo sam izbrojala, imam 10 haljina. Ovo ovdje su dve haljinice koje se zapravo nose preko kupaćeg, do plaže i nazad do sobe, znači najobičnije dve kao nešto. Zatim ova haljinica fina, onako za večernje izlaske. Također ovo ovdje je za, ova baš onako do jaja za klub, onako je uska i svi leda crvena, mnogo mi se sviđa. Zatim ova ovdje je cvetna također koja mi se skroz izvrnula, ali vidite otprilike kako izgleda, mnogo mi se sviđa. Također imamo ovu ovdje, trudila sam da sve bude cvetno onako za izlaske letnje i večernje. Imamo sad ovdje jednu jako dugačku, znači ovako cijela je isto cvetna. To je sve za večernje izlaske, ova mi je bukvalno omiljena, nju jedva čekam da nosim zato što je mnogo lepa, nadam se da se vidi sada na kameri. I mnogo mi se sviđa što mi se sve haljine slažu uz one sandale i štika što sam vam pokazala. Također imamo ovu ovdje haljinu zelenu koja ima ovo ovdje da se veže oko struka. Uglavnom vidjet ćete sve to na slikama na Instagramu, također imamo ovdje sivi kombinezon. Sve sam vam ja ove stvari već pokazivala u haul videima. Sada prelazim na kupaći, inače sve ove haljine sam bukvalno od njih, svih sam nosila fazu dve haljine u životu, ovo je sve bukvalno novo, nisam imala priliku da nosim jer su mi sve stigle
krajem leta prošle godine i onda sam čuvala sada do ovog leta za more i jedno čekam sad da ih nosim. Dakle, sad vam pokazujem kupaće kostime koje takođe isto nisam nosila. Imala sam 10 kupaćih između kojeg sam birala jer su svi bili novi, stizali su mi sa sajtova, pola sam podelila preko giveaway-a, ali izabrala sam ovih, koliko ih ima, 5 koje ću nositi sada na more. Inače, još uvijek su mokri, sad sam ih uzela sa žice pa ću ih vratiti da vam pokažem samo. Znači, prvi je ovaj ovdje na linije, pozadi ima i tu neke prugice, nadam se da ovo neće da mi se ocrta kad se budem sunčala. Zatim, ovaj ovdje kao donji deo. Zatim, sljedeći je ovaj ovdje Baby Roze, on je malo tanga, kupaći, oh my god, evo, rašao se tangi, šalim se. Ovaj ovdje, ovaj je bukvalno presladak. Ovako izgleda, znači sav je onako tropski, bit će top na slikama. I poslednji koji, u stvari nije poslednji, imam još jedan crni, suši mi se ovaj ceo, nebitno. Ovaj ću također nositi, on je nekako brown koji se prisijeva na rozi i stvarno je prelep. Kupaći je baš onako zanimljiv. Sada su na redu kombinezoni, prvi kombinezon je ovaj ovdje, ovaj gornji deo. A ovo je donji deo, bukvalno nešto najlepše što posjedujem u svom životu, ima neku fleku ovdje, oprala sam, vtf. Zatim imamo ovaj ovdje bijeli kombinezon na crne linije, ovako izgleda gornji deo, a ovako izgleda donji deo, znači najobičniji šortić i crop top. Zatim još jedan kombinezon, ovo je, jebote, jako da idem na zimovanje, a bukvalno, mislim, ostane 20 dana, ali mislim da mi neće trebati ovako stvari, ali za svaki slučaj da imam sve to. Za 6 mjeseci. Za 6 mjeseci, bukvalno. Za svaki slučaj. Zatim ovako izgledaju pantalone kao donji deo. A ovo je gornji deo, znači to je kao isto komplet. Imamo ovdje još jedan komplet, 150 po redu. Ovako izgleda nešto izvrnut, uvrnut, gornji deo, komplet konja da se namesti, nije bitno. A pantalone su iste kao one malo pre, znači najobičnije. Shit, imamo još jedan komplet, znači još jedne roze pantalone. Gornji deo je više onako kao mala košuljica, crop top sa nekim kao trakama što se vezuje. Kaže Marko, kao da se selim. Vidjet ćete uglavnom sve na Instagramu, sve ću to slikati. Logično, baci kišu para, zapratite me. Zatim još jedan komplet, ovo je za po kući, ovako izgleda, više je za trening, inače ja stalno kupujem neke stvari za trening, a nikad na trening otišla nisam. Gornji deo izgleda ovako, znači sportski, inače crni kupaći koji sam pomenula ne mogu da vam pokažem jer se suši i mokar je totalno. Zatim sada prelazimo na šorceve, imam nekoliko šorceva, znači jedan je crni šorc, drugi je Texas shorts, onda ovaj na meni shorts snimi, bijeli najobičniji. Imamo ovdje, ja mislim, gdje sam sad stavila još jedan shorts snimala? Ne znam gdje sam ga stavila, pogubila sam se totalno, snimi ovaj krš ovdje, bukvalno sve nosim na more, evo to. A ovo nije sve, imam još duplo ovoliko, polako. Wait for it. Ok, dalje imamo... Dalje imamo je pantalone. Ajde, svi će zakažda da si ne nogim, ajde. Imaš usta koje su dobro. Zimaš je ovako. Ok, znači imamo pantalone još jedne, da se slučajno ne prehladim u budvi. Zatim imamo ovdje majicu koja ima samo jedno rame i ovako rukav, a s ove strane ima da se veže, uglavnom baš je gotivna majica, iskreno vidjet ćete, ona se nosi uz ove pantalone. Zatim imamo ovaj ovdje kao crop top plavi, zatim ovaj kao mala, nije jahnica, kako se ovo mama zove? Kako se zove? Bolero? Jel da? Bolero, znači dugi rukavi, brown, elastičan, to je za uveče da mi slučajno bude hladno. Zatim imamo ovdje još jednu majicu samo na duge rukave, ona će da bude fancy, jako je tanka. Tupak naravno ide sa mnom, znači ovako izgleda, mislim svi znate kako izgleda Tupak. Zatim imamo ovdje majicu na bratele. Čak kako ona kaže, ona pesma. Ona kako kaže, who see curzice u bratele negdje idu. Zaboravila sam, nebitno. Zatim, naravno, nosimo i Al Pacina sa sobom, da bude gas, onako vidite, drži pare, baca kilu para. Naravno, hula
hopkiće nosim sa šljokicom, ovako. Moj tata gleda, nije mu jasno, šalim se. A, mislim, moram ovo da ponesem, kako da ne ponesem, vidite kako su reka. Evo neki prslok, kao gotivanje, vidjet ćete uglavnom. Zatim ova majica koja vam verovatno nije jasna, ali ona se rasteže, tako da je, verujte mi, mnogo je gotivno, obožavam ovu majicu. Zatim ove gaće, useless, bukvalno. Ovo ne znam šta će ovdje. Ovo neću i da nosim, bukvalno ne znam šta je, ovo ne nosim, ovo ne nosim, ne znam čio. Ko je tatino, burno, tata drži ovo, šta si mi ovo uvalio? Daj da smaraš više, čovječe, šta nosiš to toliko, pa treba ti 6 torbi onakih, kibar. Znam. Ti si jednu torbu spremila i nosit ćeš te to. Da, sve će stane, nevrim. Zati, imam još, sorry. Stvarno, pa ja ne mogu, ja moram da se pripremim u polu. Znači, zati, imamo još jedan ovdje kombinezon. Inače, sa kaj bih vam ukazala moj armar, ja imam još 50 puta po ovoliko stvari, ne znam što ću sa stvarima. Svaki, znači, bukvalno svakih par mjeseci nosim po 3 džaka u dobrotvorne svrhe. Znači, ton odeće dobijemo sponzora, mislim, i sami ste se uverili. Tako da, ono, u armaru imam još 20 puta po ovoliko, ne znam što ću da radim više sa tim. Zatim, sljedeći je ovaj ovdje kombinezončić koji se pegla 5000 sati, ali hvala Bogu Vanja ima tamo peglu, tako da bit će full. Zatim imamo ove ovdje koje je naopako. Gačarone. Ajde, bre. Gačarone, šta? To? Skrati malo. Gačarone. Nego se načekala krene, tata. Zatim kremaj, bebu! Smaro! Pa nemoj da vidi grize kremu. Ne smaraj. Gle ovo, zatim imamo još jedne pantalone. Zatim ćemo još jedne pantalone. I, hvala Bogu, čarape! Nosim 20.000 sandali i japanke, ali nosit ću jedne patike koje ću nositi s ovim čarapama. I inače, ja sam se zajebala, ja sam mislila su pamuk, međutim ovo je polijester. Još se ja čudim, omg, 500 dinara, 7 pare i čarapa, to mora da je super. I ja kupim i posle provalim da su polijester, buras, koja prevara, ovo nije u redu. A stvarno na dodir imaju osjećaj kao pamuk, kakva glupost. Imamo ovu torbu, ovo sam pokazala već za izlaske. Ova torba za flašu i ona je moja standardna pederuša, također, ne znam, ovdje ću držim stvarčice osnovne. To valjda u putu, kao u avionu, pasoš, telefon i tako te stvari. Ja sam Marko. Ja sam Marko. Cringe, Marko, ne. Aj, skloni se, cringe-ala jedna. Bukvalno otrža. Znači, i nosit ću ove patike koje sam već ubuđala, bukvalno, znači cele su prljave, ali ja je zaopraću ih obećavam, jer ovi su neke dlake, vrtato, nebitno, znači, ove patike također nosim, na njih ću da obuvam ove čarape, ako ste se pitali na šta, i da, možda poneću one tijen ljubičasto bele, sve ću vam pokazati. Ove ću isto da nosim tamo, da objasnim, bre, da se izgasi, šalim se, bože, sad ću, nosit ću ove patike, što su stvarno lepe, i ovaj slažem se, no. Nemoj da zove da ih okrićeš. Dobro, odnos dole imaju neku šumu. Pišite mi dole u komentarima ako mislite da sam nešto zaboravio. Obavezno mi pišite u komentarima ako mislite da sam nešto zaboravila. I zaboravila sam ovaj šorc, da vam pokažem i ovaj šorc nosim, ovo je 10. po redu. Nosim ova nuk sulja, jedno je za bronz, kao bronzani ten, a ovo je drugo kao neko parfum ulje. Zatim, jo, ovo je najjača stvar, bukvalno kunevam se, ovo je najjača stvar ikada stvorena na ovoj planeti, znači ovo je dry comfort, nivein kao za ispod pazuha stik. Znači, najjače nešto na svetu, bukvalno, znači nije sponzorisano, ali stvarno najjača stvar na svetu, bez ovoga ne bih mogla da živim, bukvalno stavim ispod pazuha i suvi su mi narednih 5 dana, ono, dobro, ne 5 dana, dan i po 2 dana, znači kao što piše ovdje 48 sati, totalno ono najjača stvar ikada. Naravno, nosim moju James Charles paletu, nosim ovu drugu Sarazar paletu, nosim moju kofu šminke, jer valja zacementirati ovo kad odem u Trocadero Top Heel i tako to poruženje, šali se. Faktor 30 mi je uzela, tako da je otišla na taru sa tim i sad ja nemam drugi, tako da ću morati kupim tamo ako mi ovo bude previše jako, jer moram da pocrnim, čoveče. Zatim nosim ova dva body lotiona, ne znam čemu služe, mama mi ih je uvalila.
Ovo je karoten, nešto za rasklađivanje posle sunčanja, kao ako izgorite, mada su mi moji potrošili sve, ostalo mi je malo, ajde kao nosim. Naravno nosim knjige da čitam na plaži, šta je to bilo, znači nosim... Šali se, ne nosim ovo. Nosimo ovu Stephen King It knjigu, znači pogledajte, pogledajte ovo, veličine moje glave, bukvalno, znači ovo ću da čitam, ima da se ubijem od čitanja, jer pogodite šta, sutra putujem, a sutra treba da dobijem. I onda će tih 7 dana logično da mi propadnu, sedit ću u sobi, još će slatkiša i čitat ću knjigu. I da stvar bude još zanimljivija, uzela sam knjigu na engleskom, želim malo onako da se pomučim oko čitanja, da se malo udubim u to i želala sam onako originalnu verziju da baš bude to to, da ne bude nešto prevedeno, trte vrte, ako me razumete. Tako da fino ću da se ja načitam i poboljšat ću svoj engleski, mislim ja odlično znam engleski, ali poboljšat ću ga još. Ima 1000 i sad ću vam reći koliko strana, znači ima baš mnogo strana. 1200 strana, omg, bukvalno. Sljedeće što ću vam pokazati jeste moja spavačica. Donji deo izgleda ovako, gornji deo izgleda ovako. Znači baš je onako fancy, letnja, jej, pijama party. Zatim još dve kao ove pijamice. Znači ovako izgleda druga, predivne, znači svilene, jedna je roza, jedna je bež i jedna je siva. Sad ću vam pokazati tu sivu. Evo je siva, znači ovo je donji deo. Ovo je gornji deo, stvarno su preslatke, bukvalno znači preudobne su, divne su, ono perfektne. Inače sve ove stvari da me ne biste smarali za linkove gdje sam kupila i tako to, sve imate u mojim prethodnim videima, pa kopajte, ja stvarno ne mogu svakome posebno da pišem šta sam gdje uzela. Generalno dosta stvari je se zafula, tako da eto. Također poneću i ove crvene gaće sa pahuljicom i ovu majicu, ona kratke rukave, to je ne na kratke rukave, na brtele. Crveno isto sa pahuljicama, da me pozdravim na zimu, da mi bude toplo. Hajde, smaraš se. Sprdaš. Gaćem s to gaće. Sprdala sam se, ne nosim ova dva, ali sam htala da se sprdam, ok, retardiram se, izvinjam. Nosim ovo još jedan brus koji mi treba za neke onako haljine koje imaju brtele ovdje, pa da mi se ne vidi brtela, za neke kombinezone i tako to, ovaj mi je top. I ovaj je isto iz New Yorkera, to je ono što sam pričala, da su mnogo dobri u New Yorkeru brusevi, ovaj je iz H&M-a, ja mislim, jeste iz H&M-a, ovo sam dobila za rođenu. A sljedeći... Ti treba kamion, stvari, ajde. Naravno, poneću ove štikle, oni su isto sa Mystery Shoes profil, oni me bukvalno snabdevaju štiklama i perfektne su. Znači ove nosim zbog onih hula hopki što sam pokazala na šljokice, nemam šta drugo da ih obučem, tako da ove nosim. Češ jednu paštetu da ti dam, da te pokažeš kad ja ovo nosim. Da imam šta da jedem, ovo mi traje 6 dana. Zatim nosim ova dva šampona, to jest ovo je šampon, ovo je pakovanje za kosu, valja isto i kosu održavati tamo. Daj mi da ponesim štetu i to nje vidim. Pošto sam sve pare potrošila na sve ovo što nosim, tako da sad nemam što da jedem. Eva mi je odnela moju omiljenu pastu, ja se čudim danima gde je. Uglavnom, zatim nosim ovu ovde pastu i moju elektronsku šetke. Električno zajebalo se, električna šetkica, znači ja sam cool, ja koristim električno, a vi ostali morate trljati. Nosim četku za kosu, zatim nosim micelarnu vodu, tufere, to se podrazumeva, bez toga se ne može u životu. Mogla bih jednu flašu Jägera, ali plašim se da mi ne konfiskuju na aerodromu, tako da ništa toga. Zatim nosim sočiva, dve kutije da mi potraju finih mjesec dana. Ne znam što bih vam još pokazala, nosim slušalice, mobili, novčanik. Čekaj, šta mi još treba? Završi. Uloške, da, nosim uloške. Jedi. Ajde, jebote da nosiš toaletni papir, jebote. Ajde, završite, ne mogu više da držimo. Napišite mi u komentarima da li sa sočivima smijem u vodu da ulazim. Pokazala bih vam sad naočare sve koje ću da nosim, ali stvarno me mrzi, ne mogu ni da ih nađem. Sad, bukvalno ću vjerojatno sutra ujutru da ih tražim. Ali nebitno, vidjet ćete sve to u vlogovima, vidjet ćete na Instagramu. Tako da moj tata se smorio, ne može više drži telefon. Evo već je koliko, a da ne radim i sad, nosim ga za ukras. Marko, idi pogledaj koliko je sati. Radim i sad zapravo, ako neko zna kako
da namestim sat, pošto mi je poremećeno vreme, fazom kasni mi, to jest žuri mi sat vremena, ne znam kako da podesim na Baby G-u, nek mi napiše neko u komentarima kako da podesi. Čuti smaraš, man. To je bilo to što tiče ovog videa, ukoliko vam se video, lajkujte ga, subscribeujte se na moj kanal, komentarišite, a mi se vidimo u sledećem klipu, čau!